Gospodin Lecić iz sela Živice kraj Požarevca do pre 4 godine nije ni pomišljao u kom će smeru sudbina da ga uputi. Radio je kao vatrogasac u Kostolcu, ali sa dolaskom ekonomske krize taj posao se ispostavio kao nedovoljan da prehrani njegovu petočlanu porodicu. Zbog toga je odlučio da svoje imanje od 6 hektara aktivnije stavi u funkciju donošenja dodatnog prihoda za domaćinstvo. Međutim, dugo je tragao za dobitnom kombinacijom, odnosno za kulturom koja će mu biti najisplativija. Na kraju, shvatio je da je voćarstvo pravi put za njega, iako ga je okolina gledala sa podozrenjem, pošto ovim krajem dominiraju žitnice. Ja nemam neku površinu, imam neke 5-6 hektara, tako da ja sam vidio da se ne isplati ni žito, ni kukuruz. Imali smo i krupnu stoku, držali smo telovi, bikove i šta ja znam i to. I sve od toga ništa, samo rad i rad, a nikakva dobit, nikakva korist od toga. Pre nego što smo krenuli sa voćarstvom, bavili smo se povrtarstvom. Sadili smo malo veće površine, po 2-3 hektara luka, beli, crni i krompira. Svašta smo radili i tako opet na kvantašu iznosili. I nije opet ni tu neka zarada bila. Probao sam svašta nešto od te moje zemlje da iskoristim, ali nije moglo ništa. Trenutno, gospodin Lecić ima 2 hektara pod zasadom kajsije i 1 hektar pod kruškom. Tvrdi da mu se posao sa voćem pokazao najisplativijim zbog dobre cene i velikog broja nakupaca koji kupuju robu za rusko tržište. Svestan je da ti posrednici njegovu robu naplaćaju čak i duplo više od njega, ali priznaje da zbog velikih privatnih obaveza nije u mogućnosti da bira i da i ovako njemu ostane dovoljno profita. Međutim, naš sagovornik nije siguran da će i ovu godinu završiti punog novčanika, budući da je voćarstvo u Braničevu u proteklih nekoliko meseci priroda okrenula leđa. Taj mrač to je bio. Znači, gubici su veliki, tako da ove godine sam se nadao nekih 3 vagona, 4 vagona kajsije. Od svega toga samo nekih 5 tone, eto, čisto da se pokriju oni minimalni troškovi što sam imao rad i prskanje i to je to. Pošto je po prirodi, kako sam kaže, veliki istraživač, Nenad ni u jednom trenutku nije prestajao da traži gde još može svoju energiju da uloži. Nije želeo da se samo uzda u rizičnu proizvodnju, kakva je sama po sebi uzgajivanje kajsije, te je vrlo brzo došao do rešenja koje će mu čak doneti i dvostruku korist. Počeo je da se bavi pčelarstvom. Išao sam kod mojih kolega voćara, vidio sam dosta košnice i oni ljudi drže, tako za oplodnju i krenuo sam sa 10 košnica i sad trenutno za 4 sezone posedujem 130 košnica. Imam 2 kamiona i neke auto prikolice i tako. Krenuo sam sa pčelarstvom i to malo ozbiljnije i planiram još da širim. Kod mene sad prinos nekih 70 do 80 kila prosek po košnici i ja sam zadovoljan sa tom količinom. Cena je isto onako pristojna i može da se živi od toga. Trenutno se bavi nomadskim pčelarenjem i seli pčele jer su paše u njegovom kraju lošije kvaliteta usled velikog broja posečenih šuma. Pčele prenosi čak i u Vojvodinu i nada se da će vremenski uslovi ove godine da budu mnogo povoljniji nego prošle. Međutim, kada je u pitanju Bagremova paša, izgleda da se sve nade polako gase. Ja sam se nadao ove godine da bude 50 kila, 60 bagreva da vrcamo 2 puta, ali košava je ovde kod nas jaka. Bila i vetar je duo, znači danima, skoro dve nedelje, dok god je bagre cveto, taj vetar je upropastio sve to. Tako da, možda ću u sledeće sezone da planiram da teram negde dalje, gde nema košavski, podnosio ovde košava u Podunavlju, katastrofalno. I pčela to osete. Iako je pčelar početnik, njegova istraživačka priroda mu je omogućila da u tom poslu postane čak i inovator. Na svojim košnicama je počeo da sakuplja pčelinji otrov i u tome je među prvima u Srbiji. To sam prošle godine krenuo da eksperimentišem. Krenuo sam sa 10 košnica, sa nekim uređajem koji smo mi, ja i moj prijatelj elektroničar, osmislili i napravili. Ekstra radi uređaj, nema šta, radi na 3 baterije. Uređaj se postavlja ispred leta na košnici, radi sat vremena, ima taj vremenski relej i on sam isključi. Posle toga dođeš, premestiš na sledeću košnicu i tako. Za sad imam 3 uređaja. Za ova moja društva to je malo.
planiramo još 7-8 uređaja da možemo u jednu danu 100 košice da odradimo. I onda se nadam nekoj količini otprilike za sezonu da možda se skupi 1 kg pčelinjeg otrova. Što na evropskom i drugim tržištima postiže visoke cene. O pčelinjem otrovu se zapravo malo toga zna, a ono što se prepričava dovodi ljude u velike zablude. Činjenica je da taj proizvod u inostranstvu u velikim količinama koriste farmaceutske kuće za pravljanje lekova i krema. Međutim, kod naših poljoprivrednika postoje predubeđenja da vađenje pčelinjeg otrova odmaže pčelama jer smanjuje njihovu produktivnost. Posmatrajući svoje košnice, gospodin Lecić se uverio da to nije istina. Ja na ovaj način pčelama činim uslugu. Jednostavno ih olakšavam, jer svaka pčela u svom telu ima 0,7 mg otrovi. I kad ja stimulišem, to jest izmuzem, da jednostavno da se izrazim, ona je za toliko lakša. Ona se sa tu otrov rađa i više nikada ne može da je zanovi kad se isprazni. Tako da otprilike ona ima od 6, 17 do 20 izleta u toku dana, za toliko je lakša i toliko više meda i donese. Nije to neka količina, ali na 20.000 pčela izletica u košici koja ima od 50 do 60.000 pčela, od toga su 20 izletice. Ona, kad se to stavi na uloku izračuna, otprilike neke 3 do 4 kg dnevni unos, kad je jaka paša, evo, može da ima po košici više. A to je meni cilj. I ima još jednu, ja sam to ovako kroz te eksperimente prošle sezone što sam radio na mojih 10 košnica, i te košnice su prezimele i uspešno ušle u ovu sezonu i dalje ih stimulišem, sad stimulišem kompletan pčelinjak. Ta stimulacija, matica osjeća kao da je društvo, da je odbrambeni mehanizam košnica oslabio. I jednostavno matica počinje više leglo da zalaže. Na taj način dobijemo veći broj pčela, samim tim i više meda. Naš sagovornik smatra da je pčelinji otrov lek koji u budućnosti može mnogo pomoći ljudima. I dodaje da su već počele da mu stižu poručbine od stručnjaka za akupunkturu. Već ima dosta ljudi koji se interesuju oko aparata, uređaja, samog uređaja i skidanje pčelinjeg otrova. I dosta se raspituju i zovu me telefonom da pitaju šta, kako, i ja se trudim da ljudima objasnim. Ali stvarno moraju da budu dobri pčelari, iskusni i da imaju znanje oko pčela da bi mogli ovaj uređaj da koriste. Jer ako nemaju znanje oko pčela, ne bi im preporučio da koriste uređaj za skidanje pčelinjeg otrova. Jer možda se desi nešto kod pčela da bude, pa da kažu, evo, ovaj uređaj nije, pa zbog toga je neki mortalitet na pčelinjaku bio, zbog uređaja ili bilo čega. Znači, moraju ljudi da imaju malo veće znanje oko pčela da bi mogli da koriste ovaj uređaj. Na kraju ove priče o čoveku sa 4 zanimanja, vatrogasac, voćar, pčelar i inovator, možemo samo da zaključimo da, čak i u uslovima velike ekonomske krize, uspešne od neuspešnih deli radoznali um i veliki optimizam, a zatim i veliki rad.